na friteza, pa bolje da si rekao i da je Ikea kurva, evo majke. Poštovano večer, dobri gledalci, dobrodošli u još jednu prvu epizodu ocjenjivanja balkanskih distrekova. Danas sa mnom večera, tamo, Petra. Ona je kvalifikovana devojka da komentariše zato što je imala bolje ocjenu mene u muzičkoj školi, tako da još više zna i ku 202, dok sam ja i ku 203. Ali, danas gledamo distrek Nenad vs. Zija, Džaba se dereš. Official music video. A čekaj, su to neki kao youtuberi koji su poznati ili... Apsolutno nemam pojma ko su, evo majke mi prvi put čujem za njih, neko mi je poslao. Aha, okej. Okay. Ovo je kao prank diss track, oni su gotive, u stvari se nego... Kao fake drama. Nenad... And... Zija... Diss track. Pa da počnem. Džaba se dereš, to meni treba neko da kaže. Damn. To je inače muško. Ja mislim. Kaži. Čekaj, vrate, ono. Kažu ti za zube, raspored časova. Ja ti kažem bolje da si Instagram ugasila. Od pola kadra si samo ti, al' znamo zbog koga smo gledani mi. Ne možeš tako dobro da se oblačiš i toliko loš da budeš. Znači, ne možeš... Za styling mu dajemo šta? 11. Ne može, okay, ja 9. Samo ja mogu okay, da budem 10. 9. 9 za styling? Ovo je vrh. Pa nije baš alajdi, samo... A šta ti znaš, te bre? Pogledaj šta ja znam, brat! Pogledaj, skloni se, bre! Flow... nula. Da nastavimo, a gdje se rekao? Obrve su ti sasvim okej, a nekad su govorili da si gej, ti stvarno... Ili su njemu govorili... On priča o ribi, ili o sebi, ili o... Pokušavam da skontam o čemu on priča, ali ne. Ne, ne. Misliš da si neka princeza, telo ti je kao prava masna friteza. OOOOO, sam joj rekao! Ne! Ne si joj to rekao! Ne! Ma ne! To joj je rek, masna friteza, pa bolje da si rekao i da je Ikea kurva, evo majke. Ček, ne. Telo ti je kao prava, masna friteza. Ne! Kada imaš volju, prišli telo kao da te ljudi kopaju. Sad gdje će brzi da... Ovo je Jack, samo ovo je Jack. Jack bi trebalo da skuplja lekcije od ovog batica. Ovo je Jack za siromašne. Za ovu promjenu fullova, zašto je bila tako nagla, iznenada ćemo nulu. Jedan. Da se nađemo na pola puta, na pola puta. I za reči, pošto za masna friteza apsolutno nema nikakvog smisla. Stani, imam jednu okej ocenu. Nula. Bravo. Snimanje je rekao kada imaš volju, prištitava kao da se ljudi kolju. Sve, ja ne mogu da ga pratim, ne mogu da pratim tebe. Ja vidiš, ja vidiš? Ne. Može, aj ponovim, aj vrati. Snimanje je rekao kada imaš volju. Čekaj, samo sekund. Baš ljunci. Dričaš u glavu, krenu je to ruka. A zašto znaju gdje živiš? Ne znam zašto znaju gdje živim. Sljedeći put kad mi neko dođe na vrata, kao što sam rekao ovim ljudima, rekao sam, udarit ću vas u glavu ako ne odete odmah, zato što će to da uradim. Lik mi da ono je kamen, kao načinom smešan, kao da ono je kamen. Sad te prankuju, pazi. Dobar, neko. Molim te, javi se! Neću! Daj mi! Javi se, bravo, jeste. Ne, na drugu stranu. Pa šta da radim, jebote, kako ti je to? Halo. Ba tu? Halo. Ajde, Malija. Nije tu baka. Koliko loš prank, brate. Usta reci pičkice, male! Dobre, ribo, reci, bam! Još ti je srpala klinka. Sva što si od mene ti naučila, a ne znaš kako si mi se naučila. To je s drugih, garantovano. To je žensko, nije drugi lik.
Valjda, ne znam. Ja mislim, Zija! Ne, Nenad vs. Zija, vada ženska. O, ti sad se nasmijemo. O, ne! O, ne! Stan, nisam spremna, nisam spremna. Popi malo vode, spremi se za ovo što sledi! Kažu da sam ti se smučila i da sam od tebe nešto naučila. Vidjela je nešto ti liče sada i su ti kao čaretova brada. Nemaš para za novu majku. Vidjela je nešto ti liče sada i su ti kao čaretova brada. Aaaa, dlakave su mu noge. Kako smeju muškarcu da budu dlakave? Nije ih depilirao Petra. Nije depilirao noge, molim. Molim. To je radio. Meni je mnogo neprijatno. Molim. A pogled njene trepavice veštačke koja jedna tu jedna nije i to ovako. I kosic i bretelo što je Da, molim te da ocenimo njen styling. Okej, izvoli. Znači, njegov styling je bio 9, njen će biti... 0. Okej! A za flow, ne znam, još moramo da procenimo, još malo. A da, nemaš para. A za reči možemo da damo 0, to stoji, ali da nastavimo dalje. Ovu majicu, sestra Kaljina, visi na lancu, njena... Ok, ona je malo bolje od njega zapravo. Da, zašto najveće. Odeća, tebi, a nemaš pojma da to mrzi svim. A, sad kaparam što je prozivao obrve. Viš koliko je ovo tamo deblja od... Obrve, 1. Obrve, 1. Jeste. Važi, važi, lepo, lepo. Ba, okej, oblik. Dobro. Mislim, nije, ali... Vidi kako izgledaju prave obrve, devojko. To je, to su nečarne obrve. Apsolutno. Oooo, deeeee. Ženjala. Čuči, ne laj. Sad ide ti baš, jer ono, takav ti stas, ponude malo slike, te katastrofa su, jer baš si gej. Damn! Damn, girl! Ti stas, ponude malo slike, te katastrofa su, jer baš si gej. Jer baš si gej. Oni su da ja što je on gej, oni kao su... Ali za roast možemo jednu šesticu damo. Pa solidno je ovo bilo, ovo je bilo veoma solidno. Ne. Dobro. Idemo sad, hands in the air, samo za... No, yes. Zajemali smo se, naša greška! A ne! Te katastrofa su, jer baš si gej. Idemo... A ona se tu kao prekrstila. Da, pa... Ona se krst... Hands in the air, samo za zivu, like and share. Čeki, čeki, stani, ne, nisam razumela. Jer baš si gej. Idemo sad hands in the air. Okej. Samo za ziju, like and share. A za nju. Ali ona je rekao... Dobro. A, sad nam treba... Nikola Čoveče. Koji je inače lik koji je... Ocenio naš distrek, profika. Da, i nije bio baš toliko zadovoljen, ali veoma je kompetentan... Impotentan. Da iznosite neke činjenice i svoje, nazovimo ih stavove. Potkovan je dobro, sigurno muzički i... I u bulju. Idemo dalje. Meni će nešto da kaže tati. Debra, koliko je! Devojko, verovatno ćeš i ti gledati ovaj klip. Gledaj ove! Sani, nemoj da shvatiš ništa pogrešno, ali ako već pričate o izgledu i o tome... Čekaj. Trepavice bi trebalo da uradiš malo bolje. Ove trepavice. Da, malo su... To sam htio ti kažem. Prvo nisu malo raspoređene. A onda ovde vrrr. Ovde je prazno, a ovde je puno. Čak i ja koji nisam gej, koji imam spojenu obrvu, pogledajte, ovo apsolutno me boli kurac za obrve iza. Trepavice, trepavice. Ne, obrve, šta pričam bre. Da, obrve. 5 godina ga teram da skine unibrow i onda... Ali neću skinem, što sam ja natural guy. U svakom slučaju, ja koji imam spojenu obrvu, znači imam lastu, ja joj kažem nešto po tim. I obrve ne treba da budu sestre, nego bliznakinje. To mora da ti bude jasno isto. Ali ok. Damn, girl. Meni, Nenad, mršav ko zmija. Uvoliš napucane, mala, gledaj ovo što imam s te, bam bam bam! Ima samo 0 dinara u banci. Mene lože samo euri i franci. Si čuo ovaj autotune, Debra? Da. To je uradila, brat. Mene lože samo euri i franci. Uff,
Malo trese mi se za nulu. Bam bam, opa! Gde si pošla, bre? Da, da nastavimo dalje. Ok. Misliš tek za neki distrep, ti izgledaš kao onaj Shrek. Misliš da si pametnio? Ne možeš toliko da budeš sporiji od ribe, da budeš toliko loš tebra. Bukvalno. Te... Mislim, okej. Okay. Riba ti kaže to, pa ti vidi. Dumanji, ti si tička. Kao mene. Gledao sam čak i male sirene. Utisaš sebe tako visoko. On je gledao male sirene. Kapiraš, male sirene su... Nemaju... Plašiš se palkova, debela stoka. Uooo, to je rekao, ne kažeš to Rivi! To Rivi ne možeš da kažeš, ne! Nije valjda rekao debela stoka. Ja kad bi njoj rekao debela stoka... Dobro, Nenade, prestani da sereš. Ne slušam te, džaba se dereš. Koji fire, vrati, koji vatru sam mi sad. Čekaj, ja se opekao malo, ja moram da dunem. Koliko ovo gori? Na skali 1 do 10. Nula! A, završna ocena. A zašto si dao 6? A, za video. Jer se potrudio na editovanje i to. Da kažu. Okej. Okay. Da li imaš neke završne komentare? Pa imam. Znači, ako ćete da pravite pesme, mislim, ja, sad, ja ne pravim pesme, niti se bavim YouTube-om, niti ništa, ali ovako generalno kažem, ako se... Čuli ste kako peva? Da. Ako pravite pesme, probajte, ako ne umete vi da repujete ili da nešto pevate ili da... Nemojte da pravite ovakve stvari. To je jedna velika poruka za sve vas koji sada gledate ovo. Nemojte da pravite loše pesme, jer... Ne slušajte, neće imati sadržaj ako prestate da pravite loše pesme. Nastavite, ljudi, verujem u vas. Nastavi. I ako ćete da... Pravite pesme, na primjer, ovi su se kao prozivali, kao ovi su mnogo ludi, kao tu neke forice, onda, mislim, ja neću se ponavljam po 50. put, ali ne možeš da prozivaš nešto, kao, i onda ona to... Kontradiktorno je, to želiš da kažeš. Apsolutno, kao niko čeče. Ja neću više dodam sve rekla, ali to je ono što ja pokušam da kažem ocenjivanjem. Mnogo ste loši ljudi, mnogo. Ne, no hate, brate, ali... Ali hate, brate, teški. A, da, da izvadimo kalkulator. Ajde. Da seberemo ove ocene. Ne vidimo. Šta imamo? 9. Znači, krenemo... Za njegov styling, da. Na početku video. 9. Pa mislim, sad bi mu dala 8 zbog onog drugog, ne? Ne, ajde. Možda su one farmerke. Ne, da, može. Plus 0. Plus 0.5. Plus... 0. 0. Plus 0. Plus 0. Plus 1. Plus 0, okay. Plus 0, okay. Plus 0. Okej, plus 6. Plus 6. Podeljeno sam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, jednako. Pa nisu loši zapravo. Nisu loši. 1 tačka... Izvukla ih 9. Da. 1 tačka 5. Ne toliko dobro ocjen distrek, bilo je i bolje. Čekaj, 1,5 je od 10. Da. Ne, koliko je bilo ovde? Da, od 10. Teška priča. Ko je jači, iskreno? Šalio sam se, moja greška. Napišite u komentaru koji želite sledeći distrek da ocenjujem. Ako hoćete još Petre, i takođe lajkujte klip. Subscribeujte se da postanete član najjače institucije na Balkanu, da postanete član unuka. A mi... da ne dolazite na gajbu. Hvala. A mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!